Dobroveče, poštovani gledalci. Večeras u studiju imam sasvim neobične goste. Ono što u vezi sa njima toliko neobično jesu njihove godine. Pinki. Stojane! Naš Pinki na televizoru! Hoćete li nam reći koliko imate godina? 17. Sljedećeg meseca. Dok većina vaših vršnjaka ide u školu, vi ste se opredelili za drugačiji put. Zašto? Život nas natero. Kako to mislite? Ma, ložim te. Dobro, ovo je bilo duhovito. Da li ste ikada, bar malčice, bili ranjeni? Maca pojela jezik? Nismo. Mislim, nismo još. Istina, ali stvarno nikada nismo bili ranjeni. Daj, koji ti kurac, vrati to. Kule, bate, sve snimaj. Znači, mi ovde ne koristimo pištolje. Dokad kažeš da nismo bili ranjeni, to mi zvuči kao neka prozivka. Abar. Sve je cool, bre, vrati to. Ja nisam došao, me neko zajebavao ovde. Nisi imala nameru. Šta nisi imala nameru, bre? Redu sad, be! Evo, ranjen sam! Super osjećaj, brate. Super osjećaj. Hoćete da zovemo doktora? Hoćeš da probaš? Što da neću? Hoćeš u bugla? Čekajte, momci. Aba. Al' malo. Prekidem, mislim, ajde. Ajde, maš kući, govnari mali. Sedi, bre, dole. Kako, bre, prekidanje? Nemoj nekom da se najebem tjeve ovde ja! Pusti je, bre. Dođi na popravku. Ma nema me brukaš na televiziji. Čmalo. Neću, hvala. Šta je, miševi? Šta ste se ustrali, a? ...koji predviđaju skori kraj srpske privrede u uslovima blokade. Ali pre...